Dobrodošli u prvi i uvodni klip na kanalu Fudbalske senzacije. Ukratko, ovaj kanal će se najviše baviti, kao što i sam naziv kaže, fudbalom. To će da budu driblinzi, pimpovanje, razne fore, razni šutevi, tako dalje, pasevi, varke golmana, lobovi, tako dalje, a i takođe Fifica, PES, Minecraft, kanteri. Znači neće se samo fudbalom, nego i još nekim igricama. Ja sam Matija Sidorović, živim u Beogradu, širi krug Beograda. I šta više reći, vidimo se u nekom narednih klipova, to će ti izađe odmah sutra.